U današnjem videu gledat ćete da se zahvalim svima što pratite, odnosno ne pratite, već što gledate, a trebalo bi malo da pratite. Dosta ljudi nije zapraćeno na ovaj kanal, tako da kliknite subscribe i vidimo se u nastavku videa. Vidite samo kako izgledaju. Ovdje su prednji. Ovo je fabrička visina trenutno. Imam trenutno zvuk sa ugrađenim KN filterom, pa da vidimo da li ima neke razlike i na gasu i u zvuku. Idemo. Ali je ladno. Uvijek sačekate malo da se zagreje auto, ne krećete odmah. I tako to treba. Ajmo polako. Prođe komšija. Ladan dizel. Jao. Oprolećao je na maks. Jebem ti kamion. Jao, sad ne mogu da izaći. Sad će žena pravi haos. Šta je bilo? Pomeri se. Hoću da iziđem. Pravimo se ludi. Hoće da stane ovde. Ona je nervozna. Brate, ove žene da su muškarci, tukle bi sve redom, brate. Sve redom bi tukle u saobraćaju. Gledaj koliko ona... Neću da okrećem kameru. Nije to tema videa, ali... Gledaj, ona sad psuje. Nervira se. Katastrofa, brate. Ga boli... Boli ga lakat, brate. Dobro, nije nam to tema. Tema današnjeg videa, kao što ste vidjeli iz naslova, će biti ugradnja Gewindi, ugradnja sportskog filtera. Prvo da vam kažem šta mislim i o jednom i o drugom. Neko bi rekao šta će ti to na dizelu, to je bacanje para, to je glupost i tako dalje i tako dalje. Da vam samo objasnim kako sam ja došao na ideju da to radim. Što se tiče, ajde prvo ćemo da popričamo o sportskom filteru. Ja sam razmišljao duže vreme da ugradim taj sportski filter i onda imam problem što ja previše istražujem, slušam druge ljude i tako dalje, umjesto da uzmem to da kupim, probam, pa ako ne valja da izvadim, vratim standardan filter i tako dalje. Prva stvar, ne očekujem da ću dobiti ništa na zvuku, na bilo čemu. Jednostavno hoću da probam da vidim kako to izgleda na automobilu. Snimit ću vam to, eto, zanimljivo je možda i za klip. I koga zanima, razmišlja se o tome da li da ugradi, da li da ne ugradi, eto, vidjet će iz prve ruke, pa neka samo odluči, nikom ništa ne namećem. Što se tiče tog sportskog KN filtera, gde? Evo ga u autu, posle toga ćemo ga unboxovati. Jako lepo pakovanje,
originale made in USA. Jako, jako lepo izgleda. Što se tiče filtera za vazduh, ja te filtere kupujem malo kvalitetnije, inače te filtere plaćam. Ja mislim da sam ovaj posljednji Boschov platio oko 4000 dinara. Cena ovog filtera je duplo skuplja. Servis radim na nekih, da kažemo, 12.000 km, što znači, a ovaj traje, piše ovde, on može da se pere, da se čisti i traje 100.000 km. Ja ga naravno neću koristiti 100.000 km, nek mi služi 2 servisa. Vidi ovo, brate, kako ću ja da prođem, jebote. Da je brata mojeg. I ovo je nerealno. Ovo je nerealno. Ajde vrati malo. Jebem ga u dupe, ko se vozi kamion. On je čovjek morao zbog ove nervozne žene. Evo ga kontent za video. Gdje sam stao? Oko cene. Znači, sportski filter mene košta kao 2 klasična. Ja ne ugrađujem tu neke no-name filtere, već trudim se da uzmem malo te neke kvalitetnije. Ako je ovaj Boschov 4,5, tog puta 2 me košta ovaj sportski filter. Jedino je malo teže nabaviti taj sportski filter, ali sve se da rešiti. Udarit će jebote leta. Pa ti ćeš mu to tako. A buraz moj, šta je ovo, brate? I ovdje nema izlaska iz grada. Ne zovi me na greh. Ne zovi me na greh. Možda bi sad mogao da prođem. Gledaj ga brat napaće. Da li će još unazad? Čekaj da vidimo kako je situacija. Situacija je jebena. Pazi zvuka. To je što se tiče tog sportskog filtera, da nastavim priču. Znači, koje je moje razmišljanje? 2 servisa će izdržati sigurno. Nek izdrži 3, to mi je gratis. Treba se malo cimati, to očistiti, srediti. Meni to nije teško. Ja sam devica u horoskopu, ja to volim da čistim, da sređujem. Imam na E36 onu pečurku, sviđa mi se zvuk. Dobije malo na tom zvuku. Što se tiče protoka vazduha, ja mislim sada nakon downpipe-a i kad motor će dobijati od filtera naravno veći protok vazduha, zraka i očekujem da će biti još jači malo na gasu. Da li ću ja to nešto osjetiti, tih par konjića koji svi pričaju da će da se dobije, iskreno i nije mi potrebno i ne zanima me. Bitno je samo da ugradim nešto što je kvalitetno. Ne može niko da mi kaže da taj filter je loš, da je katastrofa za motor i tako dalje i tako dalje. Ja mislim da su to sve laži i da je to ono što se kaže u psihologiji kiselo grožđe. U fazonu ja ga nemam i pljujem zato što ga nemam. Brate, evo ja ga sad imam, probat ću, ako je loš ja ću snimiti jedan video i reći nemojte to da ugrađujete, to je smeće i tako dalje. Dok ne snimim taj video, dok ne probam, to jest, i dok ne dođe do tog videa, možda i neće doći do tog videa, vidjet ćemo šta će da se desi. Druga stvar su gevinde koje sam uzeo, pokazat ću vam, ili sam vam već pokazao, ne znam kako ću montirati ovaj video. Što se tiče gevindi, automobil, posljednji put kad sam radio servis, video sam da su otišli amortizeri.
prednji su procureli skroz, a zadnji verovatno su isto u jako lošem stanju, čak nema više ni one gume, onih odbojnika i tako dalje. Onda sam razmišljao da zamenim tu gumu, da vidim kakvi su amortizeri i došao sam na odluku da posetim ovog jednog majstora koga svi znate, pretpostavljam što radite sa automobilima, budžite, jedan majstor poznati iz Batajnice, verovatno znate o kome se radi, neću da ga spominjem, i on mi je predložio tu neku budžet varijantu zamene amortizera, iako on puni te amortizere, sređuje i tako dalje. Ponudio mi je marku Monroe i cena za sva 4 amortizera je bila sa njegovom ugradnjom i sa tim odbojnicima, zaštitama pozadi, nekih 310 €. To mi je prva ponuda, to je ono što on može da mi nabavi, ugradi i tako dalje. Onda sam ja malo googlao oko tih Monroe amortizera i bukvalno nisam našao ništa. Sam mu predložio, ajde da nađemo neke kvalitetnije amortizere i gledao sam šta je fabrička ugradnja i fabrička ugradnja je Saks. Ja sam tražio malo te Saks amortizere, nisam uspeo da ih nađem, on ih isto tražio par dana, nije mogao da nađe i posle toga, dan, dva je, poslao mi je poruku da je uspeo da ih nađe i cena za 4 Saksova amortizera, prednja, zadnja, sa ugradnjom i sa tim odbojnicima pozadi je bila 400 i nešto eura. I onda sam ok, ajde, dobit ću fabriku, ne znam da li će mi malo podići automobil, meni je fabrički malo spušten automobil oprugama nekih, ja mislim, 15 mm za razliku od klasičnog F30. Znači, opruge bi ostale moje, samo bi zamenio amortizere i to je to. Onda razmišljam, druga opcija, da ugradim Saks i da još malo spustim automobil Eibachovim oprugama. Te Eibachove opruge sam gledao ili crne ili crvene, one su otprilike nove nekih, ne znam, 300 do 350 € i sve to ode na neku cifru od preko 700 € i vozim fabriku. Onda sam u razgovoru malo sa tim drugarima nekim došao na ideju da bi mogao možda da uzmem te neke budžet Gevinde. Šta to znači? Znači, neke Gevinde da probam da nađem koji se trenutno prodaju u Srbiji, da nisu Kinezi su, ne znam, 350 € nove i naravno ne pada mi na pamet da ugrađujem neke Bilsteinove Gevinde, KV Gevinde i tako dalje, jer van svake pameti je staviti na automobil dizel 2.0, staviti neke Gevinde koje koštaju 2000 ili više od 2000 €. Mislim, to mi je van svake pameti. Ja možda bih to uradio kad bi imao M3, mislim, ne možda, najvjerojatnije bih to uradio, ali ovo nije M3, neće nikad biti M3 i zato mi je van svake pameti da dajem jako puno novca. Onda sam malo listajući oglase i te grupe naišao na jednog dečka koji radi sa tim Gevindama, dovodi ih, uvozi ih, odnosno ne uvozi, donosi ih od preko i došao sam, ponudio mi je jednu opciju, ono što se kaže u tom momentu, da me ne košta nešto puno, da probam pa da vidim kako će da izgleda. Gevinde, proizvođač tih Gevindi je MTS tehnika. Ono što sam ja čuo, kaže, to su isto kao Kinezi, tvrde su, loše su i tako dalje. Što se tiče cene novih tih Gevindi, one se kreću negde između 650 do 700 €. U zavisnosti, video sam da imaju neke 3 klase, ima ona klasa Street, što sam ja uzeo, ima neka Comfort, ima Sport ili tako nešto, kao modovi vožnje. Imaju neki koje su gasne, mogu da se podešavaju i tako dalje, nebitno, sad da ne smaram s tim. Evo sad baš upravo prelazimo preko ležećih na fabričkim amortizerima. Otišli su i vreme im je za zamenu. I on mi je znači ako oni koštaju 700, on mi je ponudio u jako dobrom stanju, nisu nove, vožene su malo, ali ne nešto puno, na svakoj od tih Gevindi stoji datum proizvodnje i tako dalje. Ponudio mi je faktički te Gevinde za upola cene. Znači, kompletno sa Eibachovim crvenim oprugama. I sad ja razmišljam, čekaj ovako, znači ovaj mi traži samo za Monroe
neproverene amortizere, ne znam kako će se voziti automobil sa tim amortizerima, bez opruga, bez ičega, traži mi faktički tu cifru. Ja ću probati da ugradim te MTS Technik Gewinde, ako to ne ide, ostavit ću crvene opruge i uzet ću saksove amortizere i ugradit ću dodatno saksove amortizere ili neke bilštajne i tako dalje, i onda faktički nisam ništa izgubio. Dobio sam samo po ceni tih nekih, da kažemo, Aybahovih crvenih opruga, dobio sam gratis i te Gewinde. Ja mislim da to neće biti loše, zato što prvo, opet sam malo istraživao, googlao sam, gledao sam gde se proizvode, Poljaci su proizvođači tog MTS Technika, gledao sam kakva im je fabrika, koliko su uložili novca, jako to ozbiljno izgleda, i te Gewinde imaju taj takozvani TÜV sertifikat, što bi značilo da mogu da se ugrađuju u Nemačkoj, Austriji i bukvalno svugde po zapadu. I čak sam naleteo i na dosta snimaka na YouTube-u gde su to ljudi ugrađivali od, ne znam, E36 do raznoraznih nekih Golfova, ostalih modela, i svi su prezadovoljni. Znači, to su snimci od pre godinu, 2 dana. Čitao sam komentare, ljudi su postavljali komentare, pitali, i svi su bukvalno prezadovoljni. Znači, ta Gewinda i da se nova kupi, ja mislim da to je jako, jako dobra kupovina. Što se tiče kvaliteta, eto, snimit ću nakon ugradnje kako izgleda automobil, koliko može da se spusti. Sa tim Gewindama auto može da se spusti, gledao sam, od 40 do skoro 70 mm dole. Meni nije toliko potrebno to spuštanje, jednostavno hoću samo da dobijem malo na izgledu automobila, da se spusti možda malo još, pošto mi je fabrički spušten automobil nekih 15 mm, da se spusti možda još nekih 10-15 mm, da bude automobil ravan i da dobijem na izgledu, i naravno da promenim ove moje koji su dotrajali, koji su procurali amortizeri, i da dobijem malo na udobnosti. Sada, što se tiče vožnje na tim Gewindama, ja ću vam reći koji su moji prvi ti utisci. Morate da shvatite još jednu stvar, svi smo mi kao vozači različiti. Ono što je nekom tvrdo i što nije vozljivo, to je nekom ekstra idealno. Imate ljude koji voze patosirane automobile, gde je sve zvecka u autu, znači bukvalno kao da će svakog momenta da se raspadne, i njemu to odgovara, jer on je na uštrb izgleda, kako se to kaže, na uštrb izgleda, on nije rizikovao, već je bote, kako se kaže, a zaboravio sam u pičku mater, ne znam kako se kaže, brate, stao mi mozak, tek sam se probudio. Nije rizikovao udobnost, već jebem ti, zabao sam, brate, nebitno. Žrtvovo udobnost. Je žrtvovo udobnost jer hoće lepo da mu izgleda auto. I ja s tim nemam nikakvih problema. A da sedne neki matorac 65 plus u auto koji je srednje tvrd, koji uopšte nije spušten u patos, on bi rekao, šta ti ovo, sine bre, si ti normalan, ovo izbija kamen, izbija plombe iz zubova i tako dalje i tako dalje. Tako da to je sve od čoveka do čoveka. Ja mislim da neko moje mišljenje je da to neće biti loša opcija, probaću. Ako je to stvarno katastrofalno, skinem lepo amortizere, ostanu mi te crvene sportske Aibach opruge, vratim neke, odnosno ne vratim, već kupim neke nove, verovatno saksove amortizere, i opet sam dobio to što sam manje više hteo. Probao sam, ove uvek mogu Gewinde da prodam i opet nema nikakvih problema. Zatim, druga stvar o kojoj sam razmišljao je ta, zašto bi Aibach, koji je poznata marka, poznati brend u svetu, zašto bi Aibach dao svoje opruge koje fabrički idu uz te Gewinde, ako su te Gewinde sranje? Znači, ajmo i tako da razmislimo. Oni su ljudi dali svoj potpis i svoje ime na nešto što navodno ljudima ne valja. Pa kako znaš da ne valja, brate? Kako znaš, što bi sad oni žrtvovali svoje ime, kaljali svoje ime sa nekim kvalitetom koji je katastrofa? Znači, i tom sam išao, logikom. Tako da, eto, to je neko moje mišljenje, to je neka uvodna priča vezano za to. Vidjet ćemo kako će to da... Evo još jedan ležeći. Ovo su, znači, fabrika sam.
strap mi je ok. Isto su mi pričali kad sam stavio felne 19-ice, nizak profil gume, napred su mi 35, profil pozadi 40. Ubiće ti trap, sjebaćeš auto, nećeš imati na udobnosti ništa i tako dalje. Vozim 3 godine sa ovim felnama i leti i zimi. Ništa se ne čuje. Nijedan stabilizator, ni spona, ništa, ni rame, ništa. Tako da, ljudi, nemojte da pričate gluposti koje kakve, da trujete narod, a pritom ništa niste probali. Da ste bar probali, ili probali ste na svom autu, voziš, ne znam, nekog Mercedesa, možda će na Mercedesu da ubije, možda na BMW-u neće. Tako da sve je to od čoveka do čoveka i od auta do auta i zavisi kud vi vozite. Ako vi vozite po mesecu u Razaru, po tamnoj strani meseca, ako voziš, neće tebi guma ni ona sa rovera u Razaru, onog mesečevog rovera tamo što gleda rupe, vrate, neće ti pomoći. Tako da nemojte lupati koje kakve gluposti i dolaziti u situaciju da pričate nešto što u životu niste probali. Tako da, eto, javljam utiske, moje mišljenje što se tiče tih Gevindi, probam, dobra cena, nisam ih kupio nove, u dobrom su stanju, filter probam, rekao sam šta je moje mišljenje, prati me policija. Da uključi onu budžu, jebem ti budžu. Dobro jutro, vozačka i saobraćajna. Dobro jutro. Po ceni 2 mala servisa, odnosno 2 standardna filtera vazduha, ja sam kupio originalni KM filter, teško ga je nabaviti, to je jedino. I probat ću. Pa šta bude, neka bude. Vidjet ću. Bacio pare sigurno nisam. A i ako sam bacio pare, bacio sam svoju lovicu, tako da nemojte nešto mnogo da brinete za to. Eto, vidimo se u nastavku klipa. Ćao. Preteko si sa Škodom BMW-a, svaka čast, da nemaš tu buđu, znaš kad bi ga pretekao. Jako težak filter. Na ulje, na mašći. Bez sportskog filtera, bez Cayena. Da čujemo zvuk.
zvuk sa ugrađenim KN filterom, pa da vidimo da li ima neke razlike i na gasu i u zvuku. Idemo. Mislim da se čuje malo kad krene da uvlači vazduh, kao na onoj pečurci. Definitivno se čuje malo više na usisu. Čuje se malo da zazviždi. Sad ćemo opet. Izvinjavam se zbog vetra, vetar konstantno duva već danima. Čekam pravi trenutak da snimim, ali to je gotovo nemoguće. Pa da ne bi došao u situaciju da ugradim, a da vam ne pokažem kako je auto izgledao pre toga, evo, morate malo trpeti na zvuku i na vetru. Još ova bubica nije neki kvalitet, tako da i to mi je problem. Što se tiče, ovo je fabrička visina trenutno. Evo, pogledajte kako izgleda automobil. Znači, on je fabrički već spušten malo tim oprugama, nekih 15 mm, koliko sam našao podatke na internetu. Ja bih samo možda još 1 cm nazad i možda još 1,5 cm napred i to je to. Što se tiče trenutnih amortizera, evo snimit ću da pogledate. Trenutna situacija, ako može da se vidi, samo malo da uhvatimo fokus, koliko može da se vidi, amortizeri, ne znam da li su prednji procureli, ovi zadnji procureli, ali kao što vidite fali ona guma i opruge su crne neke fabričke, a što se tiče prednjih, evo pogledajte, napred, ako može isto nešto da se vidi, trenutno jako loše stanje i amortizeri su procureli i trenutno kada prelazim, kao da malo se čuju amortizeri, to ću vidjeti kada skinem. Što se tiče visine trenutno, ajmo i to da izmerimo. Da vidite, otprilike, pa tu negde 3 prsta, možda malo manje. 2,5 prsta je trenutna visina napred. Zadnji deo je u boljoj situaciji, pozadi 2 prsta. Ne znam zašto je svaki BMW tako fabrički podignut. I E34 isto kad sam spuštao. Ista priča je bila u pitanju. Gore je bio podignut kao jarac, a pozadi je bio malo spušteniji. Tako da, evo da spustimo malo ovde i napred da izjednačimo i mislim da bi to bilo to. Snimit ću vam naravno i kada bude auto na Gewindama, pa da vidite kako će to da izgleda. Evo još jednom sa ove strane. I sa prednje strane. Da nam je trenutno sunce, ajde s ove ćemo strane. Evo, ovde možete da vidite trenutnu visinu. Vidjet ćemo šta će da urade Gewinde. Vidite samo kako izgledaju. Ovo su zadnje opruge. Na te opruge ide đavo za štelovanje visine. I da
otvorim. Ovdje su prednje. Prednje isto Eibach opruga. Amortizer nigde nije procureo. Guma nova. U odličnom stanju, plastika. Pogledajte, ima čak i zaštite. Ovo je bukvalno sve u kutiji spakovano. Tako da vrhunska cena. Ispod se nalaze i zadnje, to ću vam isto snimiti jednom prilikom, pre ugradnje, i to je to. One eternity later. Ovaj video je trebao da izađe mnogo ranije, ali evo nekih 2 nedelje kasnije od onda kad je trebao da izađe. Jer imali smo malo zdravstvenih poteškoća. Ja i ne toliko koliko majstor. Majstor je zamalo bio muerto u razeru. Muerto i onda bi Gevindica bila 0 bodova. Morao bi da tražim drugog majstora. Preživeo je. Hvala Bogu, preživeo mi majstor i montirali smo Gevinde, do duše 1-2 nedelje kasnije, ali dobro, Bože moj. Evo jedno malo testiranje, prva vožnja nakon ugradnje, da vidite kako se ponaša auto na neravnom putu i na ležećim. Evo ga, ležeći. Osjeća se malo da je tvrđi, što je normalno. Deluje mi kao pegla. Sada je jako sličan E36, samo što E36 mi je u patosu skroz i dosta je tvrđi. Ajde sad ovdje malo da vidimo. Ovdje isto neravan put. Ništa ne lupka na trapu. Sve fantastično. Evo ga još jedan ležeći. Osjećaj da je nazad dosta tvrđi nego napred. Ne znam zašto. Osjećam da je auto sad je dosta više sportski. Ja sam prezadovoljan. Dobio sam i izgled, dobio sam sve što sam hteo. Evo malo prelazimo preko nadvožnjaka, isto neravno. Nema više ništa da se osjeti da pliva. Kaže, kako ide auto? Ide auto super pliva. Šta pliva, bre? Nije to Čavić da pliva. Ne sme da pliva, brate. Mora da bude pegla. Odlično. Prezadovoljan. Znači, ne sme ljudi auto da vam pliva. Osim ako nije Mercedes, kupi Mercedesa pa nek ti pliva. Malo ste spali, jebi ga. Idemo malo uzbrdo preko nadvožnjaka. Ja se izvinjam. Utisci fenomenalni. Presrećan, zadovoljan, izgled 9,5 od 10. Da je 10 od 10 ne bi mogu voziti apsolutno nigde, a ovo mi je daily koji koristim svaki dan i prelazim dnevno oko 100 km sa automobilom. Trap top, ništa se ne osjeća, ništa ne šuška, sve top. Evo ga ponovno ležeći. Ništa. Kaže, bit će tvrd, ima sve da cvrči, da krči, da lupa. Ništa, brate, ništa. Za razliku od E36 koji ima gremline i koji je u patosu i ima druge opruge. Ove opruge su Eibachove crvene. Evo ovdje jedna strana. Prezadovoljan. Top. Snimit ću vam malo da vidite kako izgleda iz polja i da vidite kako izgledaju stari amortizeri fabrički posle 300 plus 1000 km. I to je to za ovaj video. Ja mislim da više neću snimati ništa za ovaj auto. Mislim da ljudima novi automobili, mislim novi, ovo nije nov auto, ovo je star auto, 13 godina. Ali pod navodnicima novi, mislim da vas ne zanimaju toliko.
da vas više zanimaju stari, pa ćemo se malo prebaciti na stare BMW. Što sam imao da snimio sam, ja ne planiram više da snimam s ovim automobilom, možda neko putovanje, neki vlog i to je to, da vidite kako auto izgleda s polja i završavamo druženje. Ćao! Evo nas na istom mestu posle, pa sigurno je prošlo 1-2 nedelje da vidite kako automobil sada izgleda kada je spušten i kada su montirane gevinde. Ponovo duva vetar, izvinjavam se. Ja ne znam šta je ovo, život u ravnici je težak. Pogledajte kako otprilike izgleda. Evo malo da snimimo i s ove strane. Možete da vratite snimak pa da vidite kako je izgledao fabrički. Ja nisam hteo puno da ga stavljam u patos, već da to bude koliko toliko ok. Ovde sam spustio jako malo. Evo kad se gleda odavde, samo malo je točak ušao pod rub, ne nešto puno. I dalje je funkcionalan. Pogledajte prednju stranu, prednja strana je malo više spuštena, sad je auto izjednačen, ravan. Merio sam, ne znam tačno kako se meri, da li od centra ili od dole, ja sam merio faktički od betona do ivice ruba i 65 cm je visina auta sa sve 4 strane. Probam da snimim da vidite kako izgledaju ove prednje gevinde koliko mogu. Tu su naravno i opruge. Vidimo sa zadnje strane. Malo kroz felnu. Evo ih. Crvena opruga. Amortizer. Sve novo. Vidite sa prednje strane. Evo. Ovako po mom mišljenju treba da izgleda auto kad izađe iz fabrike. Ali jednostavno nemaju svi ljudi isti ukus i onda fabrika pravi kompromis. Pa kome se sviđa, kome se ne sviđa, nikom ništa. Ajde i da izmerimo, sjećate se koliko je bilo da uzmemo, da iskoristimo mernu jedinicu, a merna jedinica je jedan prst. Imali smo ovde 3 prsta, ne, 2 prsta su bila pozadi, sad je nemoguće 2 prsta da uđu pod rub. Evo, jedva jedan, može to još naravno da se spusti, ali onda bi bilo skroz neupotrebljiv automobil. Ovako je to ok, jedan prst, ako se sjećate napred je mogla da stane sigurno 3 prsta su mogla da se zavuku, da kažemo 3, 2,5, sad je isto, eto, jedva jedan prst. Sad naravno zavisi od debljine prsta, ali ja sam prezadovoljan kako je ispao automobil i kako sada leži. Evo i druga strana. Ajde malo mi odavde. Evo odavde auto izgleda jako lepo. Da vidite koja je marka amortizera ako nekog zanima. U pitanju je BMW F30, a paše i na F20, odnosno na keca. Ovo su fabrički amortizeri nakon 300.000. Samo da pogledate u kakvom su stanju. Opruge. Sada vidimo da li je fabrika. Jest. Gume. Rascjepili se. Ovo i nije toliko loše. Ovo su opruge.
fabričke. Stavit ćemo ovdje. Ovo su naravno prednji. Da probamo da stisnemo. Mogu jednom rukom da stisnem. Ne vraća uopšte. Pogledajte. U početku ništa i sad baš slabo. Sad da li ovo može da se puni, vjerojatno može. Ali u lošem stanju. Sad vidimo zadnje. Ovo su zadnje. Gotovo da nema ove gume. Evo što je ostalo od gume. Isto fabrika, original BMW. Evo ovaj drugi, prednji, samo ne znam da li ovaj bio levi ili desni, se vidi da je baš procureo. Pogledajte kakvo stanje. Ovo je baš sve faktički iscurelo što je bilo u njemu. On je u baš lošem stanju. Sad ne znam koji je, da li je to bio levi ili desni. Vidi se tragovi. Guma isto. Otišlo skroz. Tako da ovo je trebalo da se menja i ranije. Ali 300.000 km. Nema više penjanja na visoke ivičnjake. I ovaj je rizičan. Ovdje smo upotrebili mernu jedinicu prst. Jedan prst može da se zavuče pod krilo. Pa pogledajte ovdje. Možda, evo koliko. 3 prsta od ivičnjaka. I ovo je jako mali ivičnjak. A inače, može još da se spusti. Još par centimetara bude skroz u patosu. Na ivici da bude neupotrebljiv skroz. I da zvanično imam 3 neupotrebljiva automobila. Ovaj bi trebao da mi bude daily. Evo gledalci. Ali dobro. Meni se sviđa.